Ovog vikenda su igra i pesma bile prisutne u prostorijama ansambla narodnih igara i pesama Oro. Rad, trud i upornost su se primijetili kod igrača koji su radno započeli ovu novu godinu punu iznenađenja i novih izazova. Dr. Sanja Ranković, etnomuzikolog, sarađuje sa ansamblom od samog početka kluba. 3 godine nakon prvog pevačkog seminara, šta ona misli o Oru? Imali ste priliku da vidite napredak ovog ansambla. Da li se sećate samog početka i kako vam deluje sadašnji rad? Ja mogu da govorim samo sa aspekta pevanja, znači onog što sam ja pratila. I mogu da kažem da je početak bio težak, naravno nije bio blistav, bilo je puno problema koje je trebalo prevazići u tom nekom vokalnom smislu. Ali ono što sam od samog početka videla, to je da je ansambl izuzetno dobro organizovan, da postoji dobra volja kod igrača, da su izuzetno složni i znala sam da će ta sloga i dobra organizacija dovesti i do kvaliteta. Samim tim, ovaj put koji smo prešli do sada je produkovao i kvalitet. Tako da je ansambl izuzetno puno napredovao, naravno ima još puno da radi, ali je napredak veliki i vidljiv. Kako bi nam u par reči opisali ovaj mladi ansambl? Ansambl je pun energije, zainteresovan, vredan i moram da kažem da su igrači izuzetno lucidni. Kad kažem lucidni, pod tim smatram jednu pozitivnu snagu koja izvire iz njih pojedinačno. Veliko interesovanje za ono što se radi, ali kažem pre svega jednu izuzetnu pozitivnu snagu koja je vidljiva u svakom trenutku kad igraju i kad pevaju. I smatram da je to jedan od njihovih velikih kvaliteta i njihova posebnost. Šta biste mogli da preporučite ovom ansamblu u daljem nastavku rada? A mogu da im kažem samo da treba da budu složni i da nastave ovako kako su radili do sada. Osmeh i radost su bili prisutni kad je dr. Sanja Ranković tokom probe stigla kod igrača. Dr. Sanja Ranković već niz godina ulaže svoj rad i trud sa vama. Šta možete da nam kažete o tome, da li vidite napredak kod igrača u odnosu na sami početak? Pa ja mogu reći da zahvaljujući njoj smo nenormalno napredovali, jer smo mi na samom početku bili veliki antitalenti, da kažem, znači uopšte nismo imali ni sluha ni ništa, samo jednoglasno nismo znali bukvalno ni da pevamo jednoglasno, kamoli dvoglasno, sad smo počeli dvoglasno da pevamo i to je i troglasno ponekad, da, ali napredak je stvarno nenormalan, i to za 2 godine, ja mislim. Tri godine je nenormalan napredak. Manje od 3, to je vrlo dobro i vrlo bitno za nas. Da li mislite da posle ovog vikenda ste spremni za sva ovogodišnja izdanja? Pa imamo visoke ciljeve, tako da nadam se da bit ćemo spremni, trudimo se. Naše igrače možete gledati na francuskoj smotri srpskog folklora koja će se održati 9. februara. A do tada želimo im svu sreću i puno uspjeha.